Prva sednica predsedništva stalne konferencije gradova i opština na kojoj je konstituisan odbor za ekonomski razvoj, usvojen poslovnik o radu i izabran predsednik odbora, održana je juče u Beogradu, saopštila je informativna služba opštine Svrljig. Odbor za ekonomski razvoj čine 22 člana, predstavnika opštine i gradova, među kojima je i predsednik opštine Svrljig Milija Miletić. Po konstituisanju odbora i izboru rukovodstva predstavljen je akcioni plan stalne konferencije gradova i opština, kao i pojedine aktivnosti ovog tela od interesa za rad odbora.